Ay vücut, vücut. Vi ste pred odlukom. Šta ćete da radite? Šta ćete da radite, gospođo? Pa ne, ali ovo su sve sudbine. Ali, gospođe, rekli imate dve opcije. I jedna i druga nisu dobre. A gdje su mi četiri mesečne zarade 160.000? Imamo opcije, jeste na birač uzmemo oko 20.000, gdje su 160? Nemamo ni dolema. Sad pred ovu godinu sam voda da nemaš da budući na ovu godinu. Jedna je opština. Koliko vas ima ukupno? Država je nula, država je nula. Nemamo nikakvu zaštitu od države. Ne su sašli dođu kao što su došli prvog dana. Da se slikaju, ne treba da se slikaju. Da, oni da slikaju, da ne treba da nam pomogu. Je li došlo neko iz grada da vas slikaju? Nije, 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 platite, znači, a za plate nema. Sve je odišlo na drugu stranu. Ili pare date za tužbe, a za nas ništa. Četiri meseca bez dinara. Još smo bili uslovljeni zadnji nalog ako isporučimo da će da nam isplate, ništa se od toga nije. Do kada ste radili? Ko je po... Do juče. I šta ste šili? Pa šilu možda je perjeni jakne. Kažu da je ta Rumunka došla i odnala to. Da, da, nalog je isporučen. Nalog je isporučen. Jeste vi izvršavali sve obaveze, norme? I na vreme i odgovorno i svi su bili zadovoljni sem nas. Imate li, razmišljate li eventualno da od ove dve opcije ili jednu ili drugu ili da tražite posao negde? Sad ja... Naravno, naravno. Jeste radili u prvom maju ste... zvali da dođemo i obećavali nam kule i gradovi i od toga ništa nije bilo. Verovali smo im do zadnjih dana. Došao je... A laž za jedna, druga, treća, znači samo laž. A gde ste sad krenuli? Rešenja za otkaz i se nas to u biro da budemo na tržištu. Bar nešto da se uzme. Jel se odlučujete za biro ili... Tražili ste pomoć od advokata, gospođa je rekla. Imate li još negde da idete da tražite pomoć? Gde? Gde da idete? Ma neće niko prstom da idete za nas. Pa ne, ako bi ja rekao gde i kod koga, bilo bi protumačen. Meni nije jasno kako nema zakon za takve. Recite mi, kako nema zakon za takve? Šta mislite, da li se nije čulo da ne primamo platu u gradu? Ko? Šta mislite, da li se ne zna da mi ne primamo platu u gradu? Pa da su tako zainteresovani, oni bi došli da vide o čemu se radi, šta se dešava ovde. Znači, samo nas prave na budalaši, smo toliko neinformisani. Imali smo primjerice, prvi maj, a Savka Murovi, sa Gauntecom, nema ništa od toga. Čak. Vi ste bili i u prvom maju? Ne, ja sam radila u Gauntecu. Ali to je isto. Hajde muško, kaži nešto ti. Ja da kažem kad sam kaži. Šta odlučujete? A šta da odlučimo, nema zakona u ovu da ima zakona do ovoga ne bi došlo. Da nam šest mjeseca ne plaće ni dobro nam se ne plaće ni ništa. I da opština čuti, znaju da čuti. Pa svi znaju. Jednostavno, radnik, za radnika niko ne vodi računa.